Angelski pivo vam predstavlja. Buj paj, moja mala veknica, buj paj, moja mala... Halo, da? Glavni arhivator Čvrkov Đorđe je privez. Kaži, baba. Da, pa preuzeo sam. Da, po dogovoru, sve po dogovoru. Pa ti znaš da je Safet čovjek od reči? Da, nije tražio ni dinara preko dogovorene sume. Da, kak ma lepotica. Prava lepotica. Fantazija, to je nešto. Da. Nego mani se ti toga. Je se tebi javljao Budomir Zlatni? Je li on već na hipodromu? I šta kaže? Je li ima dojava? Koliko je to sigurno? Jel? Kad počinje? Pa što ne kažeš, Bog te ubio, pa jel vidiš da ću zakasniti? Kada stignem? Nema motor u guzici. Sve pare na brzu fotografiju. Dobro, ajde idemo odmah. Idemo odmah, prijatno. Dobar dan. Čuvaj je! Životom svojim odgovaraš za nju. Ja moram dokle do toaleta. Nemojte, čekajte, ja nisam nikad čuvao... Spav. Čekaj, Đorđe dobio bebu. Ma nema šanse. Mislim... Ne možda si Juri Gagarin, ptica nebeska, ako... Šta je ovo? Ma šta da vam kažem? Ha? A šta da vam? Joj, pa da ja zadnji, da ja to ne znam. Molim? Da ja zadnji saznam, da imam, da kažem kolegu koji je postao čovjek. Nemoj ti... Što nemoj, za ovo se ljubi i 6 puta, jebem ti suncu, malo, kako si? Nije to što mislite. Pa šta nije to što, priznao si ga znači, a? Pa tako je treba, pa tako sam i ja sotrpio. Pjevaj mi, pjevaj sokole, ovako ja Miloša sam uspavljivo, razumiješ ti mene? Pa ja ti kažem, tako sam i ja priznao. Mislim, priznao, nema tu šta da se prizna, kad smo Smilji i ja s Milošem našim. Kad smo mi sa Milošem našim, razumiješ ti mene? Pa bio smo, to je ti nekad bilo prije braka, ništa, kao? A svi su, da kažem, znali, razumiješ? Ja, ali ti moraš doći pred tasta, razumiješ ti mene? Ona zanijela s našim Milošom i mi onda pred tasta, razumiješ? Ja dođem do njega. Imam samo ti što. Dođem do njega, taka i taka stvar, kažemo u bebu, što? On me gleda, gleda u nju, kaže, ja te pošaljem na jedan rođendan do ponoći, a ti mi dođeš, kaže on, sa ovim i sa ovim. Dobro. I ja kažem, slušaj ti, taste. Možeš ti govoriti meni šta god hoćeš, ali Smilji moju nemoj da diraš. Nemoj da diraš, jel ti jasno? I tako Smilji da kaže, a Smilji kad sam ja njoj stao u zaštitu. Ona što je to bila u 9. mjesecu, razumiješ ti mene? Ona kao da je u 12. jebote sunce. Sva se narasla. Znači, što kažu, jel? Grčkoj kriza i tebi, evo ga, donešen ovdje, jel? Jer je ovdje lakše sad, a? Nije on, nego ona. Mislim, i nije to što misli. Ona je curica, evo. A, znači, 100%, jel, papir, sve. Jebi ga, špišulja, što kažu, nema veze. Nek ide život, što kažu, može i curica u vojsku danas. Ajmo i da nazdravimo, to je, kažem pravo. Nije to što mislite, Dragane, ajde, molim vas, samo tiše i sačekajte da vam objasnim jednom u životu. Je ona rakija, da mi nazdravimo ko ljudi, čovječe, a? Nema, kako nema rakije? Idem ja kod Milošine. Nije, nemoj! Pjevaj mi, pjevaj, sokole, šale. Što kažu, onda ja po rakiju, sad ćemo popiti po jednu. Miloše! Halo? Ej, a ti si Magda? Nije čekaj Đorđe tu, ne. E, šta radim, pustim. Ako baš hoćeš da znaš, čuvam jednu preslatku devojčicu, jednu bebicu. Aha. Puh, koliko zašto, pa zamolili su me, znaš. Ja ne mogu da odbijem, ono. Obožavam decu. Pa da. Pa ajde, dođi ako hoćeš da vidiš. Ajde, možemo zajedno da je, mislim, da je prošet. Aha. E, izvini, žurim, možda se ukakila. Ajde, ajde, ćao, vidimo se, Magda, ćao. Thank you.
Šta je? Jesi čuvao? Nisi valjda rukama pipao svojim i to? Ste normalni. Ja se u to ne razumem uopšte, niti nisi me zanima. Čekaj, Đorđe. Čije? Safetova. Čekao sam 9 mjeseci babi da je napravi za imendan i sad je konačno da kažem gotovo. Bab! Halo, baba. Kako ja sam, glavni arhivator Čvarkov Đorđe. Jel gotova trka? Jesi gledala na teletekstu? Je li ih brza fotografija ostavila u prašini, a? Babi. Šta? Stara mo pobedila brza fotografija druga. Pa kako jebeti, kako se to desilo? Šta nisi ga dobro razumela, stara si? Pa nisi normalna! Nijesi si stara, nego nisi normalna! Ne mogu da pričati u pričokom! Pa ne... Pa znaš koliko smo para izgubili? Pa 175 dinara! Pa zapamtit ćeš me kad dođem kući. Ja ti kažem, pijukću, zapamtit ćeš me kad dođem kući. E, nećeš je dobiti da sam još toliki. Zapamtit šta ti kažem! U pičku materinu možda. E, sad će me zapamtiti. Živale! Jesi tu alkohol? Jel piješ? E sad ćeš dobit nešto! Ajde... Šta ću ti, dajte mi to vamo! Šta je? Dajte mi to vamo! Ostavi tako lice! Ostavite! Nemoš, on je alkoholičar, nećete mu ništa davati! Evo, rakijica, ste nešto po ljudi, rakijica! Čekaj, Dragane, molim vas, pomozite! Ostavite to! To je bio postav, dajte! Ej! Ostavite to! Pa šta? Kaži, Magde, sine. Ej, ćao. Ajde ga. A kolika mekla, čovječe, dragi. Šta kažeš? 4,5 kila. Odlično. Morao sam da je kamufliram. Dida je nosim ovako kroz Nemanovce, rastrgli bi je. A iz druge strane, kad sa kolicima uđem u autobus, uglavnom mi ustanu da sednem. Lakše mi je. Šta kažeš? Ja se lepi za zube. Odlično, hrep. Dugo nisam. Krofna! Što god! Samo jedi. Jebe mi se za babi nimen da neće dobit ništa. Samo jedi, slobodno. Šalio sam se, Magde, šta sad i ti od... Znam da izgleda glupo, izvi. Možda ti ostavim pupušku, a?